Nije ni počelo druženje, već je prva riba pala. Pošatica. Streljkica mala, ali evo, nije ni počelo druženje, već je prva pala. Inače, tu smo se okupili povodom našeg rođendana. Ima nas dosta. Žedni, nećemo biti gladni, nećemo biti. To je to, milina. Aj, sad će nam Dajan pokazati kako se to... Da, samo nemamo iglu. Nemaš iglu, a? Dobro, ti uglavnom imaš taj kraći predvez, ili tako, sa elica, tamanda bude koliko je to, na rep, samo treba igla da provučemo skroz i to je to. I ide kroz... I lovimo na propadanje bez plovka. Na propadanje bez plovka, odrežeš rep, staviš štrokuku i iglom provučeš. Marko, nađemo iglu, Marko. Znači odmah iznad kosti. A da, sad pokušavam tu malo mekše. Da, nego, tamo su mi rekli... Neće na glavu, bitno je udišće tamo. Da, tamo su mi rekli kao nju gore, ali dobro, već je vezano. Da, ili da... Previše je zaleđeno. Ne ideš na kosu da izađeš negdje gore van. A da, najljepše je kad izađe tu oko oka. Jer ona uvijek... Da, čekat ću onda nego napraviti. Sada je biti problem ovo proditi, debel čvor, debela sajla, tu se neugenu nešto popali. Malo. Daj da se ne nabiš. Neću. To ide, jedva ide naše video. Izaće, evo. Što je tako to je dobro izgleda. Ovo je baš neka debela. Tu znam provući. Kroz oko. Kroz oko i to je to držio. Da, vode. Nemamo. Naćemo da počupi da malo vode. Da, isto dobro izgleda. Da. Znači, to i na propadanje. Da, pustimo dole, prekopimo rolo i to je to. Sad čekamo koji ostaje. Isto dobar sistem, propadanje. No tako, najviše love tamo. Tu treba biti malo, da. Treba biti malo oprezan jer su dole kamenja, grote i to da ti ne zapne. Dobro, kad to one rade, ne dođe nikad do dna. Da. Ako dođe, kad propadne neko vrijeme, uvijek možeš dignuti i baciti opet. Da. Ko će nego naš vođa? I onda on ne vadi van. Ko će nego naš vođa? Malo veća, kilo i pol možda. Nema ni kilo. 72. Znači ovako, ovo uopće ne bi bilo problem. Ni čudno, ni ništa, jer to je ipak Edvin. Nego frajer strijelku pušta 3 minute u moru, jer ja mislim da je meni. Jer ne zna čija je. Ja mislim da je meni. Došao nam je Jasmin. Došao nam je Iva. To je to. Da imamo, što je to, dokaz. Ja mislim da se pa to boba, ne, to se lignja, ja ti garantiram, ne, ovo je 70 deka, ih pougrizu već znam koliko si. Ma to je boba, jedna velika boba. 70 deka. Lignja okačima pa trisla, sigur, da, ma ne, nije to ništa, ne. Tu foliraš to naše pratitelje, nemoj ti to nastru. To je galeb, to je vjerojatno galeb bio koji pa nisam iskužio. Probili me galeb. Dobro, tamo je u torbu. Pravo u torbu će. Nećeš loviti, Jasmine? Hoću u autu mi sve. Sve ti u autu? E, prvo sam cugu donio. Mislim, ono malo nešto što sam nosio, pa ćemo vidjeti dalje. A evo, viš, krenuli su ove već treća. Ajde, hvala Bogu. Kako da ima? Kad oni polove ove male, onda ću ove velike. Da. Može. Tako, čekaj, da prave. Pa šta ću ove male da mi ne ješko ne uništavi? Nemoj, molim te. Ne, sad, više ako sam te lijepo snimio i izrezao, zadnji video si baš super ispala, šta? Zadnji video je 90% filmeća sam bila ja. Kad si ti jedina lovila kuće? Drugih 8% su bili tvoji monolozi i onda 2% on se pojavio u onako 30 sekundi. Da. I, kad izgubio sva olova, šta? Da, i Edvin sa najvećim ulovom je bio ispod minute, tako da jako mi je drago što sam bila u centru pažnje i tako dalje, ali ono... Ti si jedina lovila lignje, MC bacila ribe. Ribe. Ti si jedina lovila ribe i bacila si Eugenu štap u more, pa je morao skakati u more i tako dalje. Da. I
Ja sam bila centar faš. Dobro, dobro to ješkaš. Ej, slušaj. Nemam pojma. Edi, da je ovaj. Evo, inače ješkaš možeš i tu ribu, znaš, ne moraš tamo. Može malo Spielberg, može jedan krupni plan. Ja imam nešto za reći. Hajde reci. Pošto naša prijateljica grupe. Dobro. Dobro. Bila aktivna i bila dobra tako je, članica. Od početka. Spielberga i Eugena. Da. I puno nam pomagala. I pogledala sam sve filmiće apsolutno od početka do kraja. 90, svih 90. Pošto si... Svih 90 od početka do kraja pogledala, poslušala sve savjete, apsolutno oduševljena. Zato si počela više hvatati od svih nas. Da, to je glavni razlog. Da. To je glavni razlog. Dobro. Isključivo pošto si nam dala zadovoljstvo da vidimo Eugena kako hoda po ježevima. Samo zbog tog, te situacije, evo imamo čas da ti dijelimo jednu posebnu ajme. Kapicu. Unikatnu. Unikatnu. Hvala. To nema niko na svijetu. To nema niko na svijetu. Ali mislim da bi možda i Josipu bila draga. Da. Apsolutno. Ali imam ja pinki set pa će mi možda ono ući u kombinaciju. To je u planu i bilo za Josipa, ali... Josip da. Nije mogao doći, pa ono, šali se. Ne, šali se. Ovo je unikatni, ovo je poklon za tebe, za sve što si pridonijela našoj grupi. Ok, ali sad moramo snimati tamo jer... Samo ti snimaj negdje drugdje, ajde molim. Nije uhvatio ništa. Ješku sam uhvatio. Ješku, da. Ješku dobro, čuješ. Ćemo to nagradele. Ove godine je onako manje ima ješki nego... Malo je gužva, pa moramo... nego strelki. Kod ove ješke je dobro što je možeš i nagradele baciti ako ne uhvatiš ništa. Samo ovo za sve. Meni se to s Eugenom stalo na barci događa. Da, i oba dvojicu ću vas zadaviti. Ajde, znači, barem je nešto ulovio. Šta je lovio? Ulovio je, vidiš. Nekog si lovio, ajde. Kolegu. Mene stalo, kaže, stavi komad dolova, kurenat je jaki, neće on po svom. Da, sve se zna. 516 puta me, 516 puta me zakači svaki put. Je toliko o kačanju, mislim, ja ne bi pojel trokuku, hvala. Ovo je uživo dokaz da me ponekad pokušaju ubiti. I onda kao bolje love. Pa normalno jer ste živi. Kad se nećeš sam izbaciti iz grupe... Nikad. Je li ima neka nagrada za najdalje bacanje ili... Uopće ovo nije najdalje bacanje, Edvin je bacio dalje od tebe i Dajan je bacio dalje od tebe, tako da ono, nema šta, nema se čime hvaliti. Tamo u daljini što svijetli, to je Edvin. ono u daljini tamo ono više. Ono tamo, skroz, skroz daleko. Na belom dole, na belom dole. To je to. Što je bilo? Mislim da je pala. Pala. Potegla je i pala. Dobro, treba se pustiti malo, vratila bi se ona. Ako ješ govore. Ne, pojelo je sve, ja bih čovjek. Otkinulo i... Bo me ga je pregrizlo. Nije. Ima nas od svuda. Iz Istre, iz Njemačke. Iz Rijeke, ovi su naši. Odmah daj štap, mislim, moraš dat štap. Tako, daj mu savjet. To je onaj prvi moj štap. 5 do 25. Skupilo se nešto ljudi, mada nismo to baš puno razglašavali, ali jedno malo druženje. Ali pravo dolazi 15. i 16.10. Kvarner Fishing Club. Ko je? Nije valjda Eugen? Ma nije Eugen. To je Photoshop. Jedan. Šta je to? Još jedan, vani još nije. Šta je to? Galeb. Štuka. Galeb ili šta? Štuka. I galeb ili riba? Pa evo ti pa pogađaj. To si zahaklo, to ti se ne računa kriš. Da vidimo čiji je veći. Je sa sajlom ili bez sajlom? Skidaj gaće da vidimo čiji je veći. Vrati. Nemoj stajat na jednu životinju. Eugen. A? Ha? Žao mi je. Šta ti je žao? Bođa. Ima neko vagu možda? Nemoj da je bavati veće. Ima ko vagu? Veće. Moje deblja i to kulice ti ne. Neka, ja sam digao, rekao si da neću. Ipak imam Bođa, nemoš je to tako kojiš. Ajde, sad moram ponožiti, makni snim. Izađem u televizor.
vidimo. Dobro večer, poštovani, časno mi ugostiti vas kod gospodina Eugena, tu smo večeras. Ne. Audica obično. Evo ga. Hoćeš trokuku? Ja koristim 4 udice. Ti tipca neko? Može... Stavi trokuku dole i... Imaš veće udice. U ovom videu ćemo vam pokazati. Ovo sad je... Sistem za strijake. Ovo je preveliko. Da, nije veliko. Kako je 3-0? Možete 100% ulovit nešto. Ne, 20%. Idemo na video. Eugen jede čips na... Luka Brown 3. maja. To će svi gleda. Svi će tebe gleda. Neće, jer me izrežeš. Ovo će sigurno izrežiti. Edvine, si ovaj dno uhvatio? Ne. A? Da sam moram... Moram spustit pivu. Odi gore, odi gore. A na šta, moguće da je po boku uhvaćen. Odi, popne se gore. A pop, da li moram spustiti onda, kako da spustim pivu? Ne. Još jači po boku. Vjerojatno se za haklog daje. A ona šta možda je po strani manje. Kako je taj? Je, čim ne skače po strani, nije već. Ipak je to vođa, tako da nemojte se ljudi ljutit. Po strani, vidi se po strani. Čekaj, njemu su to plus bodovi, je tako, meni bi bili negativni. Daj, za šta ja kuku vadim? Nije, po strani ovdje. Padi to vani, nemoj sprdat narod. Ne, ljudi gledaju tu dole. Dajde, probaj malo imamo. Da vidimo tvoj... Ali kad je uloviš ovako po strani, ti je duplo teže. I sad šta su to, negativni ili pozitivni bodovi? Kod našeg vođe su uvijek pozitivni. Kako možeš se usuditi reći negativni? Znači, moglo bi biti 2-2. Ništa, malo. Ja je bar ulovim za usta, neko ti sa plane negdje. Oči se broje, tako da 2-2, Edvine... 1.5-2. Ha, okay. Hajde gore ti bok te vidi, ode ti štap. Ode štap. A ti ode štap, pa ode. Ja sam ti je zakačio, ti je sad vadi van. Nisi... Čuješ? Nije pao. Eugen ti bio dirao štap, zato ti pala puš. Prekinulo bok te. Nije palo, nego prekinulo. Ajmo! Evo ko je najbolji ribolovac. Eugen, digao sam ti palio sa sigrije. Hvala ti puno. Možeš ti to? Mogu. Bravo. Bravo. Neću ni prejašta to, šta? A, ovdje. Ti? Kako bi osim? Ne, dobar. Aha, ajmo. Marko! Opa, najveća do sad. Bravo, Marko. Bravo, Marko. Bravo. Ovo je ovo, Marko. Najveće. Ima kilo i pol, ali u očima 3. Svaka čast. Ajmo. To je to. Pa ti se, ubaci si se tamo između i njima si ribu uhvatit ćeš. Pa ne mogu vjerovat ćeš. Pa tu je 10 ljudi i ti uhvatiš ribu, kako to? Pa ti garan si nekog ronjaca. Garan nekog ronjaca si tamo stavio ćeš. Isto male na loči se broje, ali drži istina. Ovo samo ovako malo. Ovo je od vođe riba Edvine Kujiš, on je dao kontru, on je uhvatio. Ti si je samo izvukao van. 3-3. Zanimljivije mi je jest čips nego tebe snimat, ali dobro. I onako ćeš izrezat, pa me baš nije jako ni briga. Ali se računaj, tako ili? Ja je računam on kako će. Oči se broje, 3-3. Ajde. Kažem ti da ti tone, ti me nećeš slušat, jel? 4-3, Eugen. Ipak je on naš vođe. Ne, ovo je penal, čekaj. A mene čudi kako samo vas dvoje izvlačite ovdje ribu, to mi nije jasno. Ti vi ste sigurno nekog ronjaca zaposlili. Eugen, izvukao ti je namjerno štab da ništa ne loviš. Znam. Znači, ne mogu se maknuti. Minutu se ne mogu maknuti od štaba, odmah nešto trapuma. Odmah ti ga izvukao da ti ne uloviš ništa. Šta ti napravio to Edvin? Mislim, nije Edvin. Znamo šta je. Sabotaža neka. Da. Znao si to. To ti gale. To ti gale prekino. Kakva strelka je. E, čuvajte se tamo da nekoga ne... Neću, ne.
4-4 i Eugen je da stigao za haku. Čekaj, ovo je na ješkara, on je uopće ulovljen, ovo je na ješkara. Opet si za haklo. Ima tu tuna, ej. To se ne računa, Eugen, sorry, negativne bodove. Edvine, pol noći je. Službeno je rođendan završio. Mislim, nije još ni počeo, ali druženje je završilo. Znači, vada ne reći ne završio. Da, nije završio, no. Dobro. Tako da, kako stojimo mi? 4-4. 3.8. 4-4. Ne, čekaj, 3.8. smo 4-4. Dobro, ajde. Idemo sad odmah revanš 4. ili? Ne. ne mogu se koncentrirati. Aha, on se ne može koncentrirati, ja inače samo ovaj strelki. U biti, trebali biste se malo družiti s ljudima i tako dalje, a ne takmičit se, ali dobro, ajde kuš. Viš ti što on napravio dobre studacije? Ali dobro, baš me zanima... Se, druženje je super, je snimio ljude malo. Da. Odlično. Ko će prvi odustati od vas? A ni jedan ni drugi, ja ne znam, ovo bi moglo ovako 3 dana trajati. Da. A u biti da, ja sam u blagoj prednosti. 4-4. E, ti radiš sutra? Ko, ja? Da. Ha, ha. Ja mogu loviti više. Ha. Teko dva. Dobre. Mački, ja. Vidi šta radi. To su ti sitne ribe, to su ti šate vjerojatno bile. Ili. Bila mi je kontra jedna, ali ima sati. Nije dobro. A da, Edvine, dosta mi te. Nije Edvin. A to legendo. Dobra. Bravo! Nije već probucao. Maške su sve debele ovdje, to je dobro. Opet Marko. Bravo. Treća. Niš, uči dopratilo, jo. Čekaj. Međutim, ovo ćemo vratiti. Daj, otvori betrane. Bravo. Evo, bravo. Treća, još malo prilaziš u vodstvo. Za škrgu, a? Viš, dobro je, hvatila je troku kada je izdržala. Ipak je izdržala. Da, bravo. O, hvala lijepo, hvala. I za vođu. Hvala. Za vođa puta. I za ledija jednog ovaj veća. Kako stoji je. Friško izgleda. Svaka čast, Marije, svaka čast. Znači, Marko je naš isto četiri komada. Izjednačio se sa vođom i sa Eugenom. E, Vlado. Imamo catch and release strelke. Da. Inače, ovako, možda će ovo nekima biti malo onako preružno, ali strelke su invazivna vrsta koje uništavaju ribu. Doslovno jedina riba kod nas, barem što znamo mi, da se lupa ribu i kad se ne hrani. Znači, samo da ubije i pliva dalje. Tako da, ovo je jedini catch and release koji ćete od mene vidjeti. Iako je mala strelka, upozorenje da bježe. Ovo je catch and release. To je upozorenje da bježe. Pustit ćemo je pa sad vidjet ćemo, ovo će proplivat ili ne. I moram priznat, moram se i pohvaliti da sam od kuhara dobio informaciju da je dobro. Kaže, vidi se kroz, dobro je. Papalina. Progutala, dobro. Voli, lijepo. Svinj. Lijepo. Sa novim štapom. Da. Kada šedljiva je, tako? Možeš. Ovo je dobro. Jesi on snimio? Da, upali betrane. Ovo je ono. Znaš si kompak, skoro si imao najveći pirs. Da, a koje su moje? Edvine, ova naša mini ovaj, proslava rođendana. Torta ne valja ništa. S torta završava. Imaš neku završnu riječ? Riječ je Edvino. Lovilo se je. Ulovilo se je, popilo se je, pojelo se je, nešto onako, tek krećemo sad pilira strijelke i nagradele. Snimaj, toči mineralno. Tu sam to mineralno. Iva mi nije donijela nesreću, nije mi petljala štap, tako da je Eugen uspio uloviti 4 ribe. Obično je Eugen petlja, dobro. Ekipa se skupila. Da, bilo nas negdje 20 i nešto. Prosti? A on je brojao. 4-4, a? 4-4.
I valjda ti završnu riječ da pravi. E, ti završnu riječ i rezultat. Nema završna rezultat. Riječ. Da. Izjednačeno. Tako? Da. Što je? Izjednačeno. Koliko ono? 4-4. I kako me gleda, ništa, ima pričati i ja ću šutiti. Ajde da je ga našlo. Ali ipak ovaj završna ribica, možda, ali neće. Ipak se nadaju toj završnoj strelki koja će odlučiti. Čija je veća? Da, čija je veća. Stavit ću na vagu, ne mogu sad 100% reći čija je veća, znam čija je finija jer moja se pojela jedna. Znači da je 4-3. Ko bolje? Ko bolje filira? Ne. A, ko bolje filira? Ko bolje filira, evo. Da ti pokažem. Imaš konkurenciju, Edi. A? Dobro, ne, meni je, znači ovako, meni je čista situacija koja se desila srećom, naravno, da se izjednačem sad. Sa vođom. Prvo lovio sam već. Sa vođom? 4-3 je se tvoja pojela. Reci!